Znam da ste tokom leta imali mnogo posla da se opremite energetski, pred vama je zima, da li je taj posao završen? Pa mi u veliko radimo, znači mi smo i pre toga pričali, Emi Roljo će da napravi svoju energanu, mi smo trenutno priključeni na energanu Tigar AD, od njih dobijemo paru i od njih najverovatnije ćemo i ove godine da se snabdevamo parom. Međutim, u toku su svi, da kažem, sve radnje koje je potrebno da se realizuju na izgradnji nove energane, pribavljanja svih dozvola, tako da ne verujem za ovu sezonu da ćemo da uspemo da sagradimo našu sobstvenu energanu, ali znači uveliko se radi na tom programu i nova energana će verovatno da dočeka novu godinu.